Pomaže Bog, dragi moji. Danas ćemo govoriti na temu monotonije. Malo ćemo da provučemo i neke druge kontekste koje se odnose na letargiju, na prazninu, pa da ne bih previše zadržavao, hajde odmah ovako da počnemo, kao i obično, spontano. Prvo što meni ovako upada u oči, praveći jednu komparaciju između gradskog, urbanog, modernog načina življenja i načina življenja koji se može zateći na selu. Vidi se naravno ta diferencija u percipiranju osjećanja mira. Na selu bojim se ne znam koliko još ljudi, mladi, sredovečni, stari, kapiraju ono što im je dato, jer pošto nisu u toj džungli, u toj gradskoj vrevi metežnosti, a možda ne poznaju neki veći smisao, gde mogu kroz to osjećanje mira da se usmere u svom jednom osvojenoj samokorekciji, onda dolazi do te jedne monotonije, eskapizma, maltene ljudi beže u grad, u gužvu, misleći da su, senzacije, događaj i sva ta jedna kolektivna džungla, da je sad to merilo kvalitetnog načina života. To sam ako uzeo kao neke prve asocijacije. I bojim se, kažem, da stvari uopšte nisu takve i mislim da je to već evidentno svima. Zato na selima imate onako jedno prisustvo, možda ne toliko monotonije koliko letargije, dok u gradu je to nekako ekspanzivnije, izraženije. Ljudi prosto hoće senzacije, događaje, bez obzira da li je reč o odlasku u teretanu, u kafanu, na stadion, na neku žurku, klub itd. Nemam ništa protiv da me neko ne shvati pogrešno, protiv izlazaka itd., da ne robujemo sad nekim amišovskim psihozama, nego čovek lako izgubi kompas. Znate, lako se izgubi kompas u svetu senzacija, u svetu uvek tih priliva događaja u kojima zapravo i nema ničega. Lepe kad se ljudi poštuju, vole, kad se razmenjuju iskustva, priče, događaje, to je i jeste jedan vid zajedničarenja. Ali dosta je tu, kako da kažem, i to je nekako osjećanje ljudima blisko. Zašto se ljudi osjećaju usamljeno čak i među ljudima? Znate, zašto se ljudi, možda ne svi, da ne generalizujemo, ali zašto se ljudi osjećaju usamljeni među ljudima? Možda nije uvek do njih tih sad nekih problem, možda bi oni da se vrlo rado podele sa nekim, ali možda ne nailaze na taj odjek u licu drugog. To je, da kažemo, prva neka onako teza. Druga teza koja mi pada na pamet jeste da, ajde sad, pošto pričam spontano, pravo je čudo da neki ljudi uopšte imaju mogućnost za monotoniju. Možda ovo sad zvuči čudno, ali ako ste vi zaposlen čovjek, ako ste još pritom i roditelj, vi nemate kada da se osipate na trenutke da vam je dosadno. To je možda više privilegija mladih. Možda i nalaze taj neki višak vremena, ne znam ni ja, i onda dolazi do tog udaranja glavom o zid besmisla da trebaš nešto. Jer pogotovo za generacije koje dolaze, možda su oni u jednoj, kako da kažem, u jednoj etapi hiperprodukcije. Oni su stalno pasivni primaoci filmova, znanja, muzike koje je danas eksplozivno prisutna u tolikim gigabajtima, terabajtima i tako dalje, da čovek da ima pet života ne bi stigao ni sve filmove da odgleda, ni svu muziku da osluša, ni sve knjige da pročita. Da li se razumeo? Tako da, kažem,
monotonija, da me neko ne shvati pogrešno, kažem, više ovako privilegija, po znacima navoda, mladih. Ali, bez obzira o kom generacijskom uzrastu govorili, čovek, bio on mlad, sredovečan, star, ako zaposli svoj um, ako zaposli svoje srce, pogotovo ako radi ono što voli, on nema kada da se, kako da, ajde sad, kao što sam rekao malo pre, nema kada on da udara glavom o zid besmisla. E sad, sa druge strane, treba biti pošten, ako smo sad na hrišćanskom stanovištu. Asketski oci su dosta pisali o uniniju. Malo je rogobatna reč, treba je ipak prevesti kao jedno osjećanje letargije. Ali, pazite, nije sad ni to naivno. Čovek, čak i kad ima volju, to je apostol Pavle lepo stvarno u poslanici Rimljanima razgraničio, čak i kad ima volju da izađe iz određenog problema, ne uspeva. Naročito ako se oslanja uvek na svoje snage. Nešto ga lomi, nešto ga jede, nešto ga blokira. Psihološki nismo svi isti, duhovno nismo svi isti, na nivou talenata nismo svi isti, na nivou strasti nismo svi isti. Mi govorimo o čitavim višedimenzionalnim percipiranjima složenosti svakoga od nas. To uopšte nisu najne stvari, zato što veoma primitivno i plitko pristupamo stvari. Dakle, u Ninije možemo da sa asketske te terminologije prevedemo kao jedno osjećanje potpune ukupanosti, paralizovanosti, čamotinje koje te jede, proždire. Može da bude onako tiho, podmuklo, ali postoji momenti predaha. Postoji momenti kada čovjek može da trofira i od prevelikog rada, čak i na sebi. Dakle, čak i kad hoće da učini više nego što može. A naravno, prirodne, hteli ne hteli, bez obzira da li smo hrišćani ili ne, prirodne implikacije svakoga ko ne želi iz sebe da ponudi nešto novo, hteli, ne hteli, posljedica mora da bude ta čamotinja, ta letargija, ta bespomoćnost unutar monotonije. Da li me razumete? Dakle, koje bi bilo rešenje? Ajde sad samo da ne pričam ovako. Dakle, ja sam već to nagovestio. Čovjek mora da zaposli um. Ako ne može da čita, neka se moli. Ako ne može da se moli, neka gleda neki film. Ako ne može ni to, neka izađe nekome u susret i tako dalje. Bitno je da radi ono što voli. Jer ako proklinjemo dan, da se ne ponavljam, ako mi proklinjemo svaki dan ono prvim ustajanjem iz kreveta, oprostite se, pa mislim, je biste vi trpeli pored sebe takvog čovjeka, a takav čovjek hoće, recimo, blagoslov, jel? Da mu dobro krene. Pa ne može. Dobra volja, da citiram onaj film, dobra volja čini čudo. Dobra volja čini čuda. To je već, da kažemo, možda bude prva ljudska inicijativa, a ostalo je sigurno da Bog neće ostati ravnodušan. Samo, dakle, zavisi kako se mi krećemo, čime se bavimo i tako dalje. Dakle, ja ovde mogu samo da govorim iz svog ugla. Međutim, u hrišćanskoj tradiciji postoji taj moment koji se još naziva bogostavljenost. To je sad ovako malo rogobatan termin, mogu ovako uspud da provučem, ali treba isto ući u to šta to znači. Bog nikoga ne ostavlja, ali asketski oci su govorili o bogostavljenosti u smislu ne da su oni izgubili nadu pa su sad očajni, nego su osjetili na svojoj koži povlačenje Duha Svetoga iz svog iskustva i to su smatrali osjećanjem bogostavljenosti. Ja sam u nekim novozavetnim egzegezama govorio o paradoksu bogostavljenosti, pa sad obratite pažnju, Boga Sina od strane Boga Oca na krstu. Sećate se, čak si Hristos tako moli. Bože moj, zašto si me ostavio? Veoma skandalozne reči. Da Bog Sin to kaže Bogu Otcu. Pazite, sad se krećemo na jednom malo većem metafizičkom nivou.
Ali ajde, da ne otvaram sad dakle, previše tu temu, ali čisto da se oseti o čemu pričamo i da taj ulog, duhovni ulog u hrišćanskom svetlu može biti mnogo dublji, mnogo senzibilniji i mnogo bolniji. Znate, jer ovako kada nemate taj duhovni, to duhovno iskustvo i duhovni uvid, pričam da kao iskustvo blagodati Duha Svetoga, onda vam se i ove stvari u kojima neko možda svakodnevno uživa izvan, da kažem, tog duhovnog sveta, percipiranja iskustva, onda mu se i to čini potirućim, jer je navikao na nešto što premašuje, da kažem, svakodnevne iskustva. I onda i u ovim svakodnevnim malim stvarima ne može da nađe dakle, tu punoću koja mu u Bogu, u Duhu Svetome, u Ocu, Sinu i Duhu Svetome nedostaje. Ne znam koliko možemo da se razumemo, ali čisto to tako naglašavam. Tako da čovek da bi se negde izvukao iz te prikleštenosti, te jedne duhovne obamrlosti, iz te jedne, dakle, čamotinje, letargije koja ga jede, on mora, pa makar u početku, dakle, i samo onako deklarativno, mora da pokaže neko zrno otpora, da se ne miri s tim. U redu je ako čovjek boluje sad određenu situaciju i sad se zavisi i taj period, po znacima navoda, inkubacije, ispaštanja, jel te, famoznog, koliko će da traje, ali jednom čovek mora da pokaže inicijativu, da neće sam pred sobom da živi tako kako živi. Pazite, i treba biti pošten. Ja evo polazim, moram da isprozivam i samog sebe. Mi uvek padamo u istim stvarima. Čak i kad se bunimo protiv onoga što ne volimo, mi ono što ne volimo opet radimo. Šta god sad da je to bilo za nekoga. Mislim, Bože moj. Ali monotoniju treba shvatiti možda ne tako fatalno, nego je treba shvatiti kao izazov. Ako je tebi dosadno, negde sam čitao davno da neki stručnjaci savetuju da kaže i mala deca treba da osete monotoniju. Jer danas imate jednu drugu situaciju, da ne širim previše priču, da mladi roditelji sad kad vide da im se mala deca dosađuju, to je odmah panika. Odmah daj telefon, odmah kupi ovo, odmah odi u igraonicu i tako dalje. Samo da dete ne oseti monotoniju. A monotonija može da bude lekovita. Zašto? Pa tera malo dete da se samo osmisli. Jer dete mora negde da se fokusira, mora negde da započne svoju igru. Ako dete insistira po svaku cenu u nečemu, da dobije nešto i posle ne znam koliko ne, shvati da mora da prihvati to ne, pedagoško ne, a ne kao ne koje uskraćuje ljubav nekome, dete će vrlo brzo da pomeri svoj fokus pažnje da se osmisli možda u nekoj igri. Tako mi i ovde, u svetu odraslih. Dakle, monotonija ne mora da se posmatra onako dramski, fatalistički, već kao izazov da se mi osmislimo. E sad, osmišljavanje zavisi da kod čoveka. Ovo je sad moje iskustvo. Ja u tim kriznim situacijama uvek gledam da se oslanjam na Hrista, da se osmišljavam u njemu i da ono što dostignem, ako dostignem, podelim sa ljudima oko sebe. Bilo putem socijalnih mreža, bilo na ovaj način, bilo u nekom pisanom formatu i tako dalje, bilo na predavanjima. Da li me razumete? Tako i ovde. Dakle, niko nije uskraćen ni o čemu. Samo treba se, kao što sam već govorio u prethodnom izlaganju, treba se rasporediti. Znate, mnogo, mi smo onako zaista, što kaže i Hristos tamo sa jednom pričom, mi smo onako skloni u jednom brzom poletu da se čak i oduševimo ne, određenim entuzijazmom i posle par sati, ako ne i pre, jednog dana, nebitno, odmah odustajemo od sebe ili ako odmah nešto ne krene, odmah neke scene, skandali, dramatizacije i tako dalje. Pa ne treba. Ali sad, kažem,
Monotoniju, dakle, treba shvatiti, dakle, kao izazov da se osmisliš. To je kraj. Letargija, mislim, to je sad zaista ovako zanimljivi i psihološki fenomeni. Znate, nije sve do Boga. Jer ako ulazite sad, otkud znam, tu ja nisam psiholog, ja sam teolog, ali u bogatstvu psihološkog sveta drugog neko je možda determinisan na neki način. Bilo zdravstveno, bilo intelektualno, bilo nekim trećim faktorom, možda trpi neki haos u svojoj porodici i tako dalje. Ako se čovjek previše, kako da kažem, previše poklanja poverenje ljudima koji ga ne podržavaju, pa naravno da će sam sebe pojesti. Eto letargije. A gde je letargija? Veoma su bliski momenti da se skoči i u depresiju, znate. Mislim, današnje vreme mnogo je preforsirana ta reč anksioznost. A ja mislim da smo svi nenormalni. Svi do jednoga. Stvarno nisam sreo do sad normalnog čoveka. Ali, šta da kažem, mislim, baš zato što ste prihvatili svoju nenormalnost, pokušajte sada da zaigrate sa svojim ludilom i da date neki pečat svog tom smislu kojim živite. Ako živite. Jer sve suprotno od toga, gde će da vodi? Šta, mislim, u čemu je štos? U čemu je kvak? Nije poenta preživljavati. Mislim, mi već u ovoj jadnoj Srbiji polazimo od sebe. Jeste preživljavanje u tom finansijskom smislu, nego pričam sad u kontekstu smisla kojim neko živi. Ne treba preživljavati na, daj Bože, mrvicama nekog smisla, da se neko ženio pa ti drago, dobio dete, diplomirao i tako dalje. Sve to lepo, sve to pohvalno. Nego naći smisao kojim će tvoja duša da bude ispunjena. Ja sam više puta rekao, za mene je to Bog, za mene je to crkva. Ali za nekog to možda ne mora da bude okidač. Ali ako neko stvarno nešto radi od srca, eto ga ovaj smisao. Naravno, ne mislim sad neko će tamo da ubija od srca i ne znam, da laže od srca. To nije, to da ne banalizujemo, to je piši propalo u besmisao svoje vrste, džabati srce u tom slučaju, jer srca i nema. Tako da, eto, ne znam koliko sam uspeo, ovo je danas stvarno bila jedna spontana tema, ali kažem, eto, monotoniju smo malo razgraničili, bogostavljenost smo spomenuli, šta znači, letargija takođe, eto, može da zgrabi čoveka, ali kažem, za onoga ko, ajde, to ću da podvučem, kao što sam i započeo ovo izlaganje, onaj ko voli ono što radi, onaj koji voli svoju dušu, onaj koji voli svoje bližnje, i kad se kaže bližnji, ne misli se samo na srodnike, istomišljenike, bližnji u biblijskoj interpretaciji odnosi se na svakog čoveka, a ne na tu plemensku, nacionalnu i već kakvu logiku, biološku, jel? Dakle, takav čovek će naći odjek svoje duše da nema kada da se bavi monotonijom. Znate šta, mi dosta, zato sam i počeo tu priču sa gradom i selom, mi mnogo praznimo svoje srce na nebitnim stvarima. E zato dolazi do monotonije. Ako ste vi pasivan primalac sveta senzacija svakoga dana i ne dajete nikakav iskorak iz svog iskustva da čujete drugog, da oslušnete drugog, da se, što bi rekla čak i moja mlađa ćerka, pre neki dan je rekla svoje, pa moram, izvinjam se, lično iskustvo. Moja mlađa ćerka od 7 godina je rekla drugarici, pričala je neku priču o nekoj hrabri devojčici i ova druga kao, uf, baš mi je bila hrabra. A mislim da je pričala moja ćerka o jednoj otmici i tako dalje. A moja ćerka kaže, ali probaj ti da se staviš na njeno mesto. Pazite, misao sedmogodišnjaka. Fenomenalno. Eto vam izazov za današnji dan.
koliko se vi stavljate na mesto drugog, koliko se pozicionirate na mesto drugog, koliko se trudite za promenu. Ne da, da budete tri puta unapred pripremljeni da nekoga osudite, nego 15 puta unapred pripremljeni da nekoga drugog razumete. Zar je malo uložiti se u takav smisao? Pa gde će tu biti onda mesta za monotoniju? Naravno, ja ne govorim sada da treba trčite po trgovima. Ako se krećete među ljudima koji žive besmisleno, pa naravno da ćete i vi da iskrizirate negde i da će vas ta monotonija pojesti, jer vam je dosadno. Ili zato što tražite nešto veće. Ne uvek ono egocentrično da neko samo vas razume, nego i vi napravite iskorak, taj nesebični, da i vi nekoga razumete. Znate? Eto tako, da ne širim previše priču, jer mogu sad stvarno, što se kaže, otvorilo se mala inspiracija. Izvinjavam se ako sam malo udavio, misao mi je bila skroz spontana, konfuzna. Da li sam uspeo malo da približim problem, ne znam. Vi mi javite, napišite neki komentar. Ako treba da napravimo neku debatu na kanalu, nije problem da negde vidimo i neka druga dopunska razmišljenja, pa ćemo da vidimo. Hvala vam na vremenoj pažnji. Ako hoćete, lajkujte ovaj video, zapratite ovaj kanal, preporučite drugima. Ako nećete, nije problem. Mir vam i blagodat od Boga. Pozdrav.